Taj bi znači, sutra... Isključeno je da, pošto evo, opet se vraćam na Iliju Pevca, gde je jedini lik koji doživljava happy end uz ono koji se vraća sa Ilijom Pevca, a to je Lazar Istovski upravo, dakle da. On do Saveta Federacije gura svoju karijeru. Dakle, ako napišete neko delo, da li je moguće posle pada Vučića da Lazar Istovski odigra neko vaše delo? Pa teško. Teško. Iskreno. Dakle, ja nemam nameru da jednog trenutka negiram veličinu talenta Lazara Ristovskog, glumačkog, koji je kosmogonijski. Mislim, to se jako retko rađa. Ta vrsta dara glumačkog je prosto fascinantna, ali nemam ja sto života. Ali da imam pravo da, na kraju krajeva nisam ni ja igrao njegovom filmu. Tako da... Možda vas angažuje da napišete scenarij. Ne, hvala. Hvala na te priganice, sam ću ja to da sebi uradim. Neka on izabra svoj put. Pa neka je. Na kraju krajeva, mislim, svako bira svoju sreću, svako se moli pred onom bogomoljom koju smatra svojom. Ja i tu sam... putevi su zauvek divergirali. Pa ne zauvek, pa zašto bismo mi sad bili primitivni i ne bismo se jedni drugima javljali? Zašto mi ne... Ali zašto bih ja pristajao na sedmogodišnji ostrakizam? Zato što branim neki svoj politički i moralni stav i ne znam, sad žudeći trčao za nekim koji je odlučio da svoj talenat proda jednom autokrati. Ne pada mi na pamet. Ne pada mi na pamet. Razumete? To je suština.